Svet će čitat pesme moje, što u ovom nizu stoje, a ti blago, čedo drago, ako imaš kad, ako imaš za njih volje. Zdravo, drugari. Divni čika Jova Zmaj. Ne znam da li ste čuli da posle 17 godina ponovo izlazi časopis za decu Zmaj. Odmah obavestite mamu i tatu, baku i deku, ujaka i ujnu, strica i strinu, tetku i teču i nabavite vaš primjerak časopisa za decu Zmaj. Jer čitanje je ponovo i uvek u modi. Zdravo, drugari.